Da, nezgodno, da. Da, a svi očekuju da bude sve perfektno. Da. Strašno. Šta je? Ako sedite prvo tako da vidim vrat, jel vas ruke nešto bole? Ne. Malo, a vidite ova, da kažem, grbica, osjećate to? Malo kao. Da, to ne smije da bude ni malo, to mora bude prijatno sve. A gdje radite? Ovoj Batajnici, koju bolnicu. A tu često osjećam bol. Usred ovdje baš, da. Tu. To mi je prešla tenzija. I ovdje malo. Kad se tu desilo? Pre 10 dana. Možda ne malo. Ovo malo desna, a? Jest. Odatle mi je krenula frka, ovdje imate problem, vidite istina, izvinjavam se, Da. ali to je glavni problem, zbog kog vam je oslabilo koleno, to je noga, i mogli ste da napravite, tako da kažem, zezanciju. Nije ništa strašno, lezite na stomak, samo polako. Glava opet. Da, tu. Eto. Često te buške spavam i onda mi zablokira koleno i onda tako prca. Da je to moja velika greška. Pa na stomaku da je nezgodno spavati. Pa ja ne mogu drugačije da zaspam. Ali vi ste da navikli tako i... I decu sam navikla tako isto. Samo se opustite, se uživajte, dišite duboko. Nešto puca. Vraća To se na mjesto. blokiram. Nije bolilo, ne? Ne. Pa ne bojim se, ja sama sebi ispucam kičmu. Bravo. Ja ću sad, ovo što vi ne možete, ja ću da vam odradim. Okrenem se sa strane i onda zategnem i ono sam čuješ puc. I prije vam sve lepo. Kako ne? Pa da. To je, ja jedino to i radim, verujte. Ja opuštam mišiće, vidite, i omogućavam koštanom sistemu da se vrati na mjesto. Naravno. Onda on sam funkcioniše kako treba. Naravno. Tačno osjećam toplotu u nogama, koju nisam osjećala. Već, a ništa nismo ni uradili skoro. Verovali ne, to ja vam kažem isto. Pa evo, na primjer, samo sam malo vam opustio ovo, Da. a tu jeste problem i ovo ovdje što sam čačnuo i već se aktivira sve. Osjećam neku vrućinu, tačno u nogama ako toplota ima. Sad će sve da bude kako treba. Samo polako, evo vidite, ne žurim nigde, da to odradimo. Nije. Ja želim nije. Super. Ajmo sad jedan udah, izdah. Još malo smo ga pokrenuli. Sad izgleda super. Jel sad opušteni taj deo? Jes. To. Super. Dobro. Karlica je blokirana. Ovo mi pustite, ja ću da te... Ne, opuštena sam skroz. Ne, to... To je jedino što moram da napominjem, jer najbitnije mi je da budete opušteni. Vidite, Naravno. ovo, evo sad mi na primjer, sad ne. Malo pre ste mi udarili kontru, što se kaže. To, samo se opustite. Ne, opuštena skroz, nisam uopšte. Vjerovatno pod otokom još pa... Nikad mi se to... Padala sam na kolena par puta, ali ustanem i idem normalno. I ništa, da. Ne, ali ovo je samo secno, bio je kamenčić jedan ispod. Aha, ispod I stopa. to me zeznulo, baš. Da. Nakrivili ste zglob i... Da.
Ovdje je problem, da? Tačno odatle udara mnogo U nogu, da. u stopalo. Da, da. I onda tako i natječe vjerovatno. Jeste, da kažem, znači ovdje je problem, ali nije ništa to strašno. Znači tako, ne sme previše da vas boli to što vas stiskam, može Ne, malo. Ja sam izdržila na pol. Odlično. Vi ni ne osjećate što vam radim? Ne, ništa. Kao, pa šta radiš ti momak? Gdje sam ja došla? Ne, osjećam Ali pritisak, si, da. ali... Nije ništa strašno, da. Da, ali nemate, stvarno nemate neke pretjerane frke. Ne. Ali iskreno da vam kažem, moj savjet bi bio, ovi mišići su vam, vidite, malo slabiji. Znači, ja bih vam dao, sad ne odmah, moj neki savjet trenutno je moja procena, da biste trebali bar još jednom da dođete, da odradimo sve ovo i onda bih vam rekao vežbice koje trebate da radite. Jer ovo jednostavno, na primjer, ova tačka i to napravilo vam je traumu. Razumete, ožiljak Naravno. tu i ne mogu baš iz prve da vam rešim sve. Mislim, bit će vam, vidjet ćete lakše, sve moćete da funkcionišete, ali što se mene tiče, ja nisam prezadovoljan, razumete? Kako to može iz jednog u odnosu na 2 puta da se uradi. I sa vašim vežbicama da vam se to ne vrati. Znači, to je poenta. To vas nije bolo ništa, da? Ne, ništa. Sad ću ovako, okrenite se na leđa. Ovako. Ovdje tu ne. Možda je vakcina uzrokova. Da, možda bi malo oslabila sistem, da? Ne, Pfizerovu sam primala. Jel da? Prvu dozu. Što baš Pfizeru? Pa ne znam. Svi smo skoro primali. Ja nešto nisam za to, iskreno ne znam zašto. Ali, pa šta da radim? Radim U službi. tako i ustanovi gdje moram da zaštitim sebe. Evo, koleno izašlo i vratilo se, da? Samo me neki znoj. Da. Oslobodili smo pritiska. Namjerno sam se iznenadio, nisam htio da vam kažem šta će Ne, ali nije ništa boli. Tako je, da, samo iznenađenje. Ali, evo, koleno je već drugo. Sad će polako od toga da prolazi, sad ćemo još da... Ne, vratilo se ono na mjesto, nego šta, evo sad. Ne, polako ćemo prvo ovako, pustiti, eto. Ovo ne boli, Ne, ništa. ovo ne boli. Ništa, iznenađenje. Iznenađenje. Jel bolelo? Nije, ne. Nije, samo iznenađenje. Ali je super, evo. Slobodno, sad ćemo ovako, nema više iznenađenja, ne brinite. Jel to boli? Malo. Malo je u redu, malo je u redu. Da. Sad ćemo samo da probijemo to što više, da ovo što može popusti. Super. Ajmo sad. Jel to boli? Ne. Dobro. Sad ćemo nogu u desno malo, ovu ćemo ovako, to opustite tu i idemo da je to. Super. Ćemo malo da razbijemo otok.
Kažeš tako boli, znači ovo. Ne, imam i ja kuće, ali moje sa kuglama. I pustim lepo. Golica ova, izvinite, izdržite ovo, ja samo se aktivira ovaj, ne? Joj, Evo ga, sad će, izvinite, moram samo još malo. Dobro. čini mi se on, Ovo je malo drugačije radi, a? a to je već drugačije. Malo drugačije ovaj radi. Tu ta kost me boli. Da, ona je potrpela posljedice, ali... Teret. Da, ali vjerujte, totalno je drugačije. Sad kad budete ustali vidjet ćete totalno drugačiju priču. I onda ćemo naravno da mažete malo gavez, da se to što pre to tkivo Kupila sam izregeneriše. neke sportske kreme, Pa, elastični zavoj, mat. da, 300 čuda. Ali ne, Znači, gavez, nerve i sve to tkiva regeneriše. Sad ću odmah To svratiti mi je na najbolje. apoteku i da... A, sad ćete... A mislim da imam i kući. Imam i kući, ja nisam znala da je to za to. Da, gavez. Sad već je prijatnije. Sad je druga dana priča, je. Evo otok. Ja sam vidite ovo. kupila u Memosani, onaj, Ja što se prebaci, Uh, kožni masažer. aha. 32.000. A baš me bilo... Bolje da ste 32.000 dali meni da imate celu godinu. Baš masaže. sam radila, Šalim se. to mi je bilo U na tom momentu. 10 rata, Aha. preko firme. Evo reći ćete mi posle šta je bolje. Imam 25 godina garanciju. Aha. Stvarno je super stvar. Otiče sve, skroz, celeno. Snimala sam, nema ništa, nije prelom nikakav, ne. Samo je to, verovatno se ligamenti isteguje. Sad ću i ovo izgleda da vam sredim. Mislila sam magnetno da uradim, Nema potrebe. ali Evo ja sam vam magnet. Evo ga izlovit ću. Jel sad na mjesto A zbog? nije me ništa bolalo, iskreno. Ništa, pa da. Ja moram da cimnem, ali Znam. se vratio na mjesto zglob. Da, Jer sad jači, kako osjećate? Čušće već stabilnije. da. To je to, samo se opustite. Nema hirurgije kod mene, nema ništa. Bez noža operišem. Slobodno dižite sad da vidimo. To ne boli, ne boli. Super. Sad na stranu, otvorimo kukove malo. To. Slobodno, ne boli. Ovo koleno. I sad ćemo ovo isklović. Ja blombu radim kod zubara bez anestezije. Ja. Neku anesteziju, meni tuška me boli, to mi je jako prijatno. A da. Ovo sad što vam radim, ili anestezija. To jest, ili zubar. Volite zubara, znači. Obožavam da je to zubara. Juče došla jedna uplašena gospođa i ja joj rekao, ne brinite ništa, ovo je kao kućika zubara. Ona juh! Ono se još Ona- bolje jednom pošla. Ali bila je s prijateljicom pa smo se smijali. Tako, pustite slobodno glavu, skoro s moje ruke opustite, to. To ja sad pogledam. Eto, vi samo dišite duboko. Zamislite se na plaži slobodno. Levo, desno. Kuko što puca. Sam se namješta, vidite, bez sile, bez ičega. A teniski lat kad te da li namještati? Pa da. Ćemo i to. To vi imate ili Ne, imate ne. tenisera nekako? To je moj komšija, inače naš kućni prijatelj. I Samo sekund. I on ima problema sa da. laktom. Da, i prima godišnje, da li jednu ili dve blokade, da. Ma kaki to je. Čovjek jedan ne ispadne mu iz ruku. Znate šta je fora tu? To su malo ovi ne znaju medicinski stave. Evo, Da. to je ovo. Znači, kičma
čuva nerve koji hrane svaki organ. Naravno. Kraj priče, prikršten je nerv, ne može hrani organ. Da, kroz kičmu ide sve, kičma je najbitnija. Tako je. I znači, za ruke vam je T1, ovaj ovde koji ću sad vama baš da radim, i on vam daje hrani ruke, evo ovaj ovde. Naravno. I kad je on prikršten, ne može ruka da radi kako treba. Ona samo pada se. Tako je, ne može. Nema cirkulacije. Tako je. Evo vi ćete vi sad naleti cirkulacije u ruku, na primjer, još da... Vama vratno ne pravi toliko problema, Ne. zato što ste aktivni u rukama. Međutim, verujte, ovo samo jednom može da vas preseče. Ako se ne reši, vidite ovo, evo i sve ovo što ide na desno. To vam je bukvalno limfni sistem zapušen, vidite. I on jedno može samo da vam, da kažem, zaustavi ruke. Ali to ćemo sada da zaustavimo. To ja držim glavu, tako. Ova udara u mozak. Zato mene tako opušta. Da. Pa zato što vam opušta, kako se zove, te kanale i može da idu krv i kiseonik normalno. Ćao, tata. Ćao, ljubavi moja. Idem da mi ljubiš sam. Pozdravite babu, doću ja na ručak. Važi. Ajde, čao. Ćao. Koliko se oslobodilo već, a? Ja sam gotovo zaspala. Meni prija, ja volim. Da. Nije ovo, ljudi misle na snimku da je strašno. Ma Ali jok, u ja stvari- velim to odgovara. Pa da. Ja ne znam za bolju stvar, iskreno. Čega se plašim. Ne znam stvarno. Pa ne, možda izgleda ja kao uzem vrat, pa kao krčim. No, bilo nešto, sam se namestio bez imalo sile, bez ičega. Dobro, to je okej, sad ćemo da malo levo. One me, Greje, da. One me najviše, ove dve tačke iskreno me najviše brinu. Ostili kao da je puklo. Danas će mi trebati što više vode, da ovo se što pre izbaci. Ne boli ništa, ovo? Ja i voda. Ja ću vam dati sad kad završimo. I probajte što više. Pustite slobodno glavu, ja je držim. Evo nešto smeta kosa, Ne. znaš. Samo se opustite, moram malo da je rastavim. Isteram samo. Sad će. Jel otišao?
Ja sam zaspala, Da. nemam pojma. Super. Koja razlika sad ovo, a? Pesmica. Dobro. Samo još ovaj patron stavim ovdje. Dobro. Osjećam kao da treba ovdje nešto da puknem u ovom dole delu. Aj, udah, izdah. Mm. Što je ovo će izvim? Evo ovdje imam osjećaj kao da treba tu nešto. Sad će. Sad će. Tačno osjetim Da. Kad sam povukao do kraja, to. I tu mi stalno onako, pritisak. Dignite sad malo. tu mi smije. Pustite, sad ćemo malo. Super, sad spustite glavu. To je to. Dižite udah, izdah, dižite sve duboko. Malo spojite zube. Što puče leti. Uživajte se, dišite, to, pustite se, uživajte. To je glavni pritisak. To me je mučilo tako. godinama. I ja uzvone masažer i ono kao... Ali nije to. Nije kao masažer. Morate priznati. Jao. To sad se pustite slobodno malo. Daću vam pola minuta, samo pustite. A ruke odmah hoće da rade, a? Da, vidite ko radi. Nema, puni se krv, cirkulacija. Sad ovo tek prija, da? Joj, brate. Ajmo sad ovako, udah, izdah. I onda opet udah, zadržite i ne pomažite mi ništa. Super, odlično. Nije bolno ništa. Mišići ovi su aktivirali. Čuvaju sad atlas. T1 se čuva, odlično. Odlično. Sad ćemo malo, samo malo. Ruke su fantazije. I šta su pretrla preko sve. Svaka čast. Opustite. To. Malo da još opustimo. Lagane, to ne boli. Ne. Superiška. Eno mi je više takvih. I ovo je fantazica. To ništa ne boli. Nema. Ma ja bi zaspala, meni to... Da, vi ste u pokretu stalno, to je ta fora. Kad je čovjek aktivan. Super. Ujutro od pola 5 sam na nogama, do uveče do 10-11. Svaka čast. Sad ćemo ovako. I sad na ovaj kuk lezite. Negdje se na kuk. To, ova je prava, ova savijena. Odlično, tako. Eto, i sad ovaj deo ovako. To ja radim. Evo, sad udah, izdah. Super, sad drugu. Ali ipak kad ja malo potpomognem. To, sad ova, to. A to boli? Mama, Aha, kole. dobro. Koliko može. No, ona je u traumi, ali okej. No. Okej. Ćemo ovako. Udah, izdah. Super. Sad polako ustanite. Slobodno dišite, normalno je da vam se zavrti u glavi. Ma nema da se meni vrti Da se u glavi. vrti. Ma da. Ja iz porodilišta, kad sam se porodila sa decom. Ustala posle pola sata.
Oni počeli da viču, pusti me bre i ne mogu da ležem. Ne mogu, dosta je bilo. Super. Aj sad malo prošetajte, da vidimo što se desilo. To opušteno, lagana šetnja. Sad ovako, ne različite koleno, nego hodite. Gledajte gore ovako. I samo hodite normalno, probajte da, jel vas ne boli? Malo, malkice, zrnce. To ćemo sada da razbijemo, mislimo o nečemu drugom. Znači imate zadatak minut da šetate i da ne razmišljate o tome, nego normalno šetate i samo pričate ovako. Napred nazad, polako. To, opušteno. Evo još manje boli. A? Neka, sad se oslobađa sve. Sve. Imate zadatak sat vremena da šetate. Sad. Ako može. Može. I vode što sam vam rekao. Lakše. Razrađujemo. Sad je razrada. Zagreva se. Da. Sad mišići se aktiviraju. Ovo je druga priča se. Ma da, nema šta. Jel ostalo koliko posto bola? 10. Može 10. Znači ide ka 5. Ovo mi drugačije, ne mogu da... Aj sad ćemo još samo ovako, sedite. Ruke tu ovdje ukrstite. Eto. Ovako. I sad probajte se opustiti, znači glavu i ruke iz laktova, znači glava dole, to ramena, super. To, leđa, bravo, ja vas skroz držim. To, ne idete nigde, znači idemo samo malo nazad, ali vi nigde, ja vas pomeram to. I sad udah, izdah. To, pustite skroz. To. Puca i oslobađa se. Da. To je tačno bio taj puc. Da, samo to je falilo. Rekao je da ga završimo kako treba i ima još jedan ovdje. Sad ćemo ovako, ruke ovako, to. Ja moram ovako da priđem i isto udah, izdah. A, 46. godina, mislim, sve zgleda. Ko devojka. Ajde sad ćemo ovako da probamo. Znači, brada vam ide dole i pipate prste. Ja skroz. Da, vidim. Da, znao sam da možete. I to ne boli ništa. Ajde sad ćemo polako čučanje. Znači, malo raširite noge. Pete moraju dole, znači ne dižete. I zadnjica ide nazad. Znači, zadnjica nazad, pravo leđa. To, koliko možete da vas ne zaboli. Dobro. Super. I ne dižete, ne. Vidite, zato što ste digli, zabolilo vas je samo zato što ste digli petu. A ne smijete dižiti? Ne sme nikako. Znači, ajmo još jednom, bez dizanja pete. Peta dole. Zalepite petu dole, zadnjica nazad ide. To. Dobro. Sad osjećam ovo. Neka. To je samo mišić, sad je druga bola, druga sad,